plaža u Čanju. Gužva. A i nije gužva. Fino. Sa ove strane je bar fino. Voda je čista. Evo već. Druga strana. Tamo dalje. Ovako, ovako. Tamo je gužva. Ne znam koliko vidite. Ali gužva, sad ćemo to. Evo, ipak se vidi malo kad se zoomira. Veoma velika gužva sa te strane, koja nije hotelska. Mi smo ovdje u gostima. Hotel. Pa ima svoje ležaljke, svoj restoran. E, a sljedeću plažu koju ćemo posjetiti bit će plaža Malje, kako se zove, ne znam, nije to kao neka uvalica. To ćemo, ako budemo imali vremena, sutra. Ništa ljudi, uživajte. Tu predivnu zvuku mora. Sad smo krenuli malo šetalište, da kažeš ulica, šta je već tamo dole je plaža. Još uvijek smo u Čanju. Evo ga, gradski autobus. Kao što vidite u izgradnji Čanje, ludnica. Mora svratiti do marketa. Anja, mora svratiti gdje? Do marketa. Ovog? Ali možemo prvo da idemo da jedemo nešto? Možemo. Pa onda da idemo. O, da, da. U povratku. Da, ljubavi. A inače idemo da nađemo neki restoran. Da vidimo šta je, kakve su cijene ovdje. Ili da klopenzimo nešto. Bitenzi. Čan kao Čan. Anja je ranije bila, kaži. Ranije je bilo lepše, ovo sada je smiri. Nekako, ne znam. Ili zato što sam bila mala pa. Da, bili smo u gostima gdje su druge drugarica hotel i došli smo do njihovih kao nekih ležaljka šta je već. Međutim, non stop su nas marali, nemate narukvicu, mora se platiti, nemate narukvicu. Znači, bukvalo ne možeš sedneš 5 sekundi i ne vidiš u ležaljke smarači. Ali aj, dobro, svako radi svoj posao. Evo viš ovdje gdje je prazno, tu je sigurno vako, da? Anja Margud? Nisam Margud, duše mi. Svi znate da ja ovaj na kanalu Anju zove Margud. Možda je namrštena 24/7. A inače, Anja, kaži, si pukla opkladu? Da. Znači šta? 100 jura. Čuli ste. Prvi dan je bukvalno rekao sam, ajde izlazimo večeras. Ja ne mogu večeras. Tako da ćao opklada. Tebe, a ovi. Evo sad sam se nasmjela. To su retki momenti. Baš. Ovo sam zabao Anju kapicu. Pošto ona kupila bez veze. U pekari ja ću da je. I kapica je odlična. Zar ne? Komentarišite. Kakva je kapica? Mislim, šta god da iskomentarišite, meni se sviđa. Ovo, Anja, nema ništa. Bukvalno. A, dobro, ćemo do kraja, pa šta bude. Evo ti račnica. Dolazi. Hoće ovdje čorbe. Ovdje mi čorbe, Vladimire. Sa pročkom. A, dobro, ima. Ali hoćeš dalje da gledaš, nećeš? Da, naravno. I na kraju ćemo se vratiti ono prvo. Ništa. Idemo do restorana, nađemo restoran. Stigli čudeso mesa u Čanju. Cijene malo da vidite. Thank you.
lepa. Omlet, super. Kaže na slici vatreno, vidjet ćemo. Evo malo vidjeti ambijent. Postavimo telefon. Čekamo klopicu. Vidimo kako to izgleda i to ćemo snimimo i naravno javimo se kasnice. Pileća čorba. Prvi put doduše vidim grašak u pileću čorbi, ali ajde. Prvo da probamo pa ćemo vidjeti. Nisam navikao na ovakvu pileću čorbu. Aj probaj. I ovaj, evo, probao sam pileću čorbu. Nije to to, nema ni masvaće. Kao kuvani grašak da jedete, evo prevlađava vidite grašak. Čorga repa. Tako dalje, pojest ćemo, ali nije to tako. Klopa je stigla. Probaj, Anja će ovak odmah. Ti su doneli ove... Probaj. Lepine. Probaj zaloge samo zadnje. Ajde. Anja je tu, ona je za ćevape mahir, pa možeš da oceni. Ja sam izvrši. Ocena? Nula. Uje. Ljudi, prvo, usluga je nikakva ovdje. Evo, ajde, sad ću ja da probam malo tu klopu, pa ću da vidim šta i kako. Evo, ja sam probao ćevape, jel? Meni su top, to je stvar ukusa. Ćevap, viga, soča. Odličan. Pomfrit. I lepinje smo naručili, isto nisu nam doneli, Anja pizdi. Opet smo tražili lepenje, opet kulijan. Čekamo dalje. Jeli smo, žili. Nismo se oduševili. Račun je bio 21,70 €. Tako smo nešto iz juče u Karubi, jeli. U jednom restoranu, ali mnogo korektnije, mnogo ukusnije, ljubaznije osoblje. Znači, sve nam je. Ovo ovdje ne mogu ljudi da postignu iskreno, jer oni su se bavili inače brza hranom, kao da je pljaskavica, tako. Ali su stvorili kao restoranski deo, međutim, ne mogu da postignu. Nisu za to. Ove pinje kad su stigle nikakve bajete. Mislim, ono, nije sad nešto sam ja ocrnio, ali iskreno vam kažem. Ako ste u Čanju, ne jedite u čudesu od mesa, moj savjet. Imaš par lepih restorana, ja danas nemam vremena da proverim. Ali eto, ajde, ako neka bude bilo, proverit ćemo i to. To je bilo to za sada. Drugari, ipak smo se vratili u Sutomore. Jer tamo je ono, ne znam, stvar ukusa kad kažem, ali meni ne prija. Ne prija mi nikako. Tako da, Sutomore za danas. A za dalje ćemo da vidimo. Sutra je novi dan, nova avanturica. Ništa, jedan opet mali vlogić, mali video u Čanju, hrani koja je katastrofa bila, ali ajde dobro, nema veze, zapratite, lajkujte i uskoro se vidimo.